Notre danse, oui, ma, y a ça ma bakarum, j'irim ou y a ça mes, is nove sa, ouais, bon dina. Y a ça mes chauve de tri pogodina et swem yele po y a ça zadovelam za serb za ja sam zadovoljan kako živim ovdje, sve u redu. Ja živio sam u Beograd i ljudi su dobro prema mene. Kad izađem u grad i kad igram utakmica, navijači su dobro prema mene, sve mi je lepo i hvala u tome. Nadam se da, znam da ima neki druge strana isto, onako su zadovoljan i sve u redu.